Šta ćemo danas jesti? Pa jeli ste prije sat vremena. A mi smo gladni. Pa kako to? Pa. Bože, a sjedi onda pa jedi. Dobro. A jel ima popiti rakije? Pa popili ste. Ono malo. Kako malo, bog te litra rakije. Boba, do mene nije ni došla, nisi ni poslala. A, pa vidjet ćemo za sat vremena do koga je došla rakija. Joj, za sat, ko zna da će biti. Pokazat će i za 15 minuta ko bude padu. Ko juče što ste? Pa neko ima malo veći cug, sigurno, ja nemam. Pa ko ima, on će se sad pokazati, čuti. Valda Miško? Neki G6, sigurno. Ko pobegne u debelu ladovinu. Imate li još šta kazati? Kad ćemo jesti? Čekajte još malo, Bog vas pomogao. U stvari sjedajte pa jedete kad hoćete. Eno ima tamo još. Dobro, dobro. Bože, bože. Mili. Pa to je dva puta jedete do 10 sati. Šta to znači? A krče treba. Gledajte krkati rakiju, ona otvara apetit. Bože mili, bože.